I ćao svima drugari, Straban ovde, dobrodošli u još jednu epizodu karijere sa Juventusom, nastavljamo gde smo stali, nismo dovršili bitne transfere, ljudi, nastavit ćemo da lovimo Matudija, Matića i Vicela, vidjet ćemo ko će doći, doveli smo Čičarita u prethodnoj epizodi, vidjet ćemo da li ćemo u ovom epizodi uspeti nešto da završimo važno što se tiče transfera, ljudi, tako da nećemo da gubimo vreme, krećemo odmah. Ipak ću staviti ljudi i Hernanesa na klupu, ovaj čuje na klupu, na transfer listu, kao i Caceresa, jer po svemu sudeći nećemo uspeti da zamenimo ni sa kim Caceresa i odbili su nam za Gabriela ljudi, tako da je on prešao verovatno negde. I ljudi iz PSG-a su prihvatili 42 miliona, a za Matića su zapeli baš na tih 66, ponudit ću i za Matića 44 i to će biti moja poslednja ponuda, ljudi, zaista, evo već 28 godina ima i opala mu je cena, možda smo mogli isto, a Matudiju ćemo da damo ugovor čisto za svaki slučaj, sada možemo manje da nudimo, to su isto korigovali, ne žele ove više ludačke plate, 3 godine i krucijalan ćemo da mu damo, možda i malo manje, 170, pa ćemo da vidimo šta će reći. I prihvatili su 19 miliona iz Zenita, što je odlična vest, ljudi, daćemo 100.000 čisto za svaki slučaj, ako propadne neki od ovih dilova, nećemo ga dovoditi, naravno, ako Matudi ili Matić dođu. A što se tiče odbrambenog ovog šestog igrača, razmišljao sam da li da Krišita dovedem ili Sara, ponudit ću i za jednog i za drugog, još Saru ističe ugovor, možemo sa 1 milionom bez problema proći, i Krišita onako bio bi mi onako pravo italijansko pojačanje, Italijan još uvek i u Zenitu, jeste on levi bek, ali bez problema može da bude i centralni po toj levoj strani, tako da ćemo da pokušamo da ponudimo nešto 11 miliona, ajde za početak. I dobijamo i za ovoga Sakora za pozajmicu, također oslobodit će nam 8.000, što je odlično. I ljudi, super vesti na sve strane, za Matića su prihvatili i Matudi je prihvatio našu ponudu, tako da vidimo šta će Matić reći, idemo na 170.000, naravno, krucijalan first team player, trebalo bi da i on prihvati, sad vidjet ćemo da li Matić ili Matudi, bit će to velika dilema koga dovesti, Matić je mlađi za Zenita, žele 17 miliona, dobili smo ponudu iza ovoga Krišita, ovoga Caceresa, tako da ćemo da pokušamo da ponudimo zamenu 5 miliona i Caceres, da vidimo da li će biti zainteresovani, a imamo još i direktnu ponudu za njega, samo da vidimo, ne, ovo je za Hernanesa, moja greška, iz Chelsea, dobra ponuda za Hernanesa, naravno nećemo ništa ispod svoje vrednosti, 13,5 miliona trebalo bi da prihvatimo. I idemo na Lazio, ljudi, super kup Italije nam je došao, pobednik lige protiv valjda pobednika kupa, ali Lazio je, mislim, izgubio, ali su igrali finale sa Juveom kup, tako da svejedno se igra ponovo super kup, tako sa najjačom postavom ćemo izaći i vidjet ćemo kako će to da ide. I evo nas, ljudi, protiv Lazija na našem stadionu igramo. Ovo će nam biti onako jedan pravi test da vidimo kakva je ekipa, kako će to sve da izgleda. Naravno, mi smo u našim dresovima, Lazio u njihovim tradicionalnim, nećemo se možda dobro razlikovati jer imamo bele šorceve i oba dresa su nekako svetla, ali nadam se da će se vidjeti. Da vidimo šta ima Lazio, ljudi, kakvu ekipu oni imaju. Parolo, Biglia, Onazi, Mobile, Keita, Felipe Anderson, brzi su po stranama, Lulić, Mauricio, De Vrij, Basta i Marchetti na golu. Zanimljiva ekipica, ljudi, potpuno. Vidimo se, dobro, razlikujemo se. Moglo je to bolje, ali nema veze. Dani Alves, da vidimo, možemo li neku kombinaciju sa Dybalom. Možda ćemo i moći. Okruženi smo sa trojicom, tu nam je Kedira, vidimo Higuaina. Higuain, odmah se okreće Gonzalo, kakva zverina. Ovo je bilo preopasno, ljudi. Pokušat ćemo sada skraćeno da vidimo, evo nam ga ovde neko, Marquizio. Gde je sada Marquizio, tu nam je Bonucci, gotovo mora biti Bonucci, 1-0 u 35. minutu. Ni manje, ni više, već Bonucci postiže gol, Alves za Marquizia, okrenuli smo se potpuno sam. Kriminalna odbrana Lazija i 1-0. Ne, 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 ne
Odmah 1-1, koliko sreće su imali, ova odbrana naša još gora ispala sad ovde nego njihova, pogledaj to, odbija se i niko ništa, neverovatno, ovo nije smelo da se desi i već jedan, i ova ponovo Bonuccija, mislim, zakačila čak, mada Dybala, gradimo prostor, imamo tu nekoga, dobra lopta, Pjanić, joj. Evo možda prilike, ne, poluvreme ljudi, 1-1 za sada. Poprilično uzbudljiva utakmica, kao što vidite mi dominiramo posjedom baš dosta, Lazio ide na kontre, za sad ništa nećemo menjati, ali ako se ovako nastavi moramo krenuti žešće u napad, u stvari sad ćemo da krenemo na ultra attacking, ne čekamo ništa. Uzeli smo loptu, Higuain je potpuno sam, kakva lopta, ajde Higuain potrči, da vidimo. Evo prilike, Aleksandro, joj, šut, Marketi, ne verujem. Au, kakav gol primamo, ne mogu da verujem. Pokosili smo ovde čoveka, bili čisto za svaki slučaj i ponovo dolazim s lopta nekako, pogledaj to. Bilo je spašavaj se i pogledaj gde on njega nalazi, kakav gol, bože ne daj. I moramo nešto menjamo ljudi, Aleksandro i Dybala će biti po krilima, Chicharito i Mandžukić ulaze u napad, Sturaro odmara Markizija. Sturaro, evo dosta prostora, Sturaro, vidimo Dybalu, mora biti Dybala, ne damo se. 2-2, tako je sine moj. Odlično protrčavanje, Sturaro, pravovremeni pas i 2-2, bilo je zaista napeto. Otvorili smo se, krenuli smo sve u napad, Pjanić do Sturara i vidjeli smo taj prolaz, nije bilo teško. Evo prilike sada za kontru, Aleksandro prima loptu, da vidimo, možemo li da sačuvamo loptu, dobro je nekako, ajmo dalje. Evo ga ovde igrač, i dalje Aleksandro, do kraja, ajde, evo ga. Joj, pogodi Mandža, veselo. I kraj meča ljudi, završeno je 2-2. Tesno je bilo kao što vidite, idemo sada na produžetke, ekipa je poprilično umorna i vidjet ćemo kako će to sve da izgleda, samo da vratimo ovde na attacking. I kraj prvog produžetka ljudi, ništa se manje više nije dešavalo, tvrdo i dalje, ovo će možda da ode do penala. Pjanić. Čekamo Chicharita da krene u protrčavanje, to je upravo sada uradio Chicharito do kraja. Imamo li koga? Dobra! Daj ga neko! 3-2 ljudi! Pjanić se rade, ne znam da li je njemu pripisano, svašta se ovde nešto izdešavalo. Chicharito je prošao, došla je lopta nekako nazad do Pjanića i... Da, uterao je Marketi, ali vodit će se vjerovatno na Pjanića, 3-2 ljudi, vratili smo se, da evo vidite, preokrenuli smo i sada je mnogo lakše, ali treba izdržati još nekih desetak minuta, bravo. Sturaro, evo kontra, imamo Chicharita, neće biti ovde ofsajda, kakav pas, Chicharito. Chicharito, Chicharito, 4-2 i sve je gotovo sada, sve je gotovo, kakva kontra je bila zaista, otvorio se Lazio, pravovremeni pas, Sturaro je uneo zaista veliku svežinu i promenu u igri, što je bilo jako odlično, to me brine malo za Markizija, nešto mi ne paše kod njega, kada igram sa njim, vidjet ćemo kako će to da ide. Evo greške, ponovo imamo kontru, Chicharito izbija sam, da vidimo Chicharito, na Mandžukića, gotovo. Petarda je sevnula, ljudi, razvali smo ih i to ne u produžecima, već u drugom produžetku, što je neverovatno. To na Mandžo nudi, ljudi, svaki centar šut će da bude preopasan, ali Chicharito divno je centrirao, ovde nema tu šta, uf. I kraj meča ljudi, osvojen je Super Kup, pobjeda od 5-2,
protiv Lacija, zaista veoma, veoma uzbudljiva utakmica. Lacio je preokrenuo i bilo u jednom trenutku gadno da li ćemo se izvući. Napravili smo prave izmene i uspeli da izjednačimo, što je dovelo do produžetaka i naravno da osvojimo Superkup Italije. Ljudi, kao što vidite, već prvi trofej i nije loše počelo. Nije loše počelo sa jednim trofejom, već smo krenuli. Idemo sada na Seriju A, na Ligu šampiona i naravno na Kup Italije. Možemo, znači, četiri trofeja da uzmemo. Kao što vidite, utakmica sa dosta šansi je bila, ali evo igrač utakmice Chicharito koji je ušao u 70 nekom minutu, što je neverovatno. Dybala bio naravno odličan. Marquinhos, eto, kritikova ga, ali odigrao je solidno, imao asistenciju, dve asistencije Sturara i dve asistencije Chicharita i gol Chicharita, gol Mandže, Dybala i Pjanića, ljudi, i Bonucci, da, znači ne mogu sve da ih izbrojim. Odlična utakmica, ljudi, i prvi trofej je naš. Ju, dobijamo još 1,5 milion za kup, što je odlično. Vicel se nešto nećka, tako da ćemo mu dati to što želi, mada verovatno će doći Matuidi pre njega. Samo da vidimo ovde, important first team player. Chelsea je prihvatio, ljudi, za Hernane sa 13,5 miliona i milion za Sara. Prihvataju naravno iz Dortmunda, future first team player, 66 je ratovan, ali možemo fino da se razvije. I evo ponuda upravo iz Dortmunda za Caceresa, pokušat ćemo da tražimo, ponudili smo Zenitu taj tu zamenu, vidjet ćemo šta će oni da kažu, tražit ćemo 14 miliona. Prihvatili su zamenu, ljudi, Matić je prihvatio kao i Matuidi. Ovo će da bude jako zanimljivo i taman sam planirao da završim epizodu ovde, odigrat ćemo jednu malu igru naravno, dovešćemo i Krišita, neće biti naravno na odmet, zamenit ćemo njega i Caceresa, important first team player, neće biti sigurno krucijalan i to je to, ljudi, što se tiče odbrane, to smo rešili, znači ili Matić ili Matuidi, istu platu, identični ovaj cena transfera, 44 miliona, ovaj 42, znači jako slično. Ostavit ću vam dole straw poll, ljudi, glasajte koga da dovedemo, Matića ili Matuidija, na vama ću to da ostavim i to je to, tu ćemo završiti. Bliže nam se početak sezone, počinjemo sa Kijevom, pa imamo Genovu i završit ćemo, manje više ko dođe od njih dvojice, završavamo sa transferom, nećemo imati manje više nikoga da dovodimo, nema potrebe, završili smo s napadom, odbrana, doći će Krišito i to je to, ljudi, znači samo ta sredina i gotovo je, manje više, možda eventualno neki mladi napadač, potencijal, neki ovo ono, ali to je to, ljudi, znači ostavite like, glasajte, voli vas Trbano, mi se čujemo jako brzo, pozdrav!